Epizoda broj 19. Jel' tako? Jeste, Srđan, ajde, kreni, molim te. Gde ti se žuri, čoveče? Ne žuri mi se nigde. Izginu smo, brate, za ovu epizodu. Ali, bukvalno, da. Mislim, ono, ne znam kako će da ispane na kraju. Ja se nadam, će ljudi... Ne znam, nema pojma, stvarno, ne znam. Biće. Intervju, ja mislim da će da izvadi celu priču. Pa ne znam šta će da vadi, ali... Da, nemamo mnogo tema, Džile, intervju nam je ono centralni događaj. Ili imamo previše ili imamo nedovoljno, mislim, da. Nema pojma. Hoćemo da krenemo ono što je najinteresantnije trenutno na ovim prostorima, to je završnica play-offa ABA lige od prošle epizode gde smo najavili ono odlučujuću utakmicu među Crvene zvezde i Goke. Crvena zvezda dobila taj meč, izborila plasman u finale i evo, ajde, u nedelju se emituje epizoda, znači praktično danas počinje finalna serija. Da. Treći put za redom, s obzirom na prošle godine nije igrano Crvena zvezda i budućnost u finalu. Pa da, izgleda da su se te dve ekipe profilisale kao, kako si sam rekao, poslednje vreme dominantne na ovim prostorima i ponovo se susreću u finalu. Uh-huh. Crvena zvezda ima prednost domaćeg terena, igrama tokom cele sezone je to zavredila. Tokom sezone videli smo da su i neki drugi timovi bili vrlo dobro i visoko pozicionirani, ali tako, bila je neka čudna sezona za više timova, ne samo za ove dve koji su našli u finalu, ali ne možemo da kažemo da je tu neko nezasluženo došao do ovde. Praktično to su ekipe koje su najviše pružile. Generalno budućnost se plasirala posle ovih pobjeda nad Mornarom, koje su na kraju završene onako dosta ubedljivo. Tokom samih utakmica bilo je perioda odlične igre jednih i drugih, ali eto, prosto, budućnost je došla do finala. A s druge strane, Zvezda imala malo drugačiji put, malo teži put, jel? Uh-huh. Ovo su igrali protiv ekipe Igokeje, koje već smo pričali o tome, stvarno imala jednu dobru sezonu i u više takmičenja. Ispostavila se kao vrlo ozbiljan protivnik. Međutim, Zvezda je sprečila neko nazovi iznenađenje i našla se u finalu, iako sada kada čitamo te najave te finalne serije, jasno je, izgleda potpuno je jasno da postoje neki zdravstveni problemi. Mm-hmm, Walden koji praktično, kako su rekli Crvene zvezde, i tokom serije s Igokeom je maltene bez treninga igrao, Dobrić je takođe imao problema. Sada i dalje isto problem sa Voldenom, i još od ranije fali Jagodić Kuriđa. Jeste, kao... Kuriđa koji ima tu povredu kolena, ne znam u kakvom je stanju, ali ne postoje neke naznake ne da će igrati, niti neke druge, ali generalno se vratimo na ono što je možda za Crvenu zvezdu važnije, to je stanje Voldena i kao što si rekao Dobrić, s druge strane budućnost, koliko znam, mislim da nema da nema nekih značajnijih problema zdravstvenih i to će biti, ja mislim, jedna vrlo neizvesna serija, verovatno uzbudljiva i prosto. Da li je, Džile, možda, ti si bio deo one prve serije? Neka si me prekinuo, leti. Izvini, bio si deo te prve serije između Crvene zvezde i budućnosti. Misliš ovih poslednjih 3-4 godina? Da, ove tri, pričamo ove tri finalne serije. Yes. Da li ti deluje da je ova finalna serija možda nekako kvalitet ta dva tima najujednačeniji? Pa, vidi, moramo se vratiti malo unazad, upravo ono o čemu pričamo poslije nekoliko minuta, da su oba tima zdrava, da su maksimalno, verovatno bismo mogli da nešto više pričamo o tome, o nekoj, kako bih rekao, ujednačenijoj kvalitetu između njih dve. Ovako, ja mislim da je Walden vrlo bitan igrač za Crvenu zvezdu. Mislim da je i Dobrić vrlo bitan igrač za Crvenu zvezdu, jer je nekako uspostavio s ove sezone najzadu i imao je više stabilnih igara nego ranijih sezona i vrlo je važan za
bio za oba trenera Crvena zvezda ove sezone. I veća uloga i na više načina, da kažemo, opasan po koš nego što to ranije bio slučaj. Ja mislim da je unapredio svoju igru definitivno. Da, postavio se kao realan deo te neke rotacije i u Euroligi, naravno u ABA ligi, ono što je vrlo zanimljivo, jel? Oba finaliste su menjali trenera tokom sezone. Mm-hmm. Ispostavilo se da ih je to dovelo do ovoga gde su sada, ali što se tiče ovog tvog pitanja, da li su serije ujednačene, da li su ekipe ujednačene, da li je taj kvalitetni ujednačeni, verovatno jeste, s obzirom, još jedan put ću ponoviti, taj faktor zdravlja može bude vrlo, vrlo važan, naročito u ovakvim serijama kao što je ova, gde generalno ja stvarno ne znam kakva će biti situacija sa navijačima. Da li će biti navijača da li će ih biti u dvoranama, da li ih neće biti u dvoranama, da li će to biti limitirani brojevi, da li će biti limitirani brojevi. Uopšte ne znam šta će se tu dešavati, pravo ti kažem, nemam nikakve informacije oko svega toga. Znamo da na našim prostorima je domaći teren velika prednost. E sad imamo jednu novu situaciju, generalno u finalnu seriju ulazimo sa... Budućnost ulazi sa prednošću 2-0 tokom sezone. Da, i to sam teo te pitam, izvini što te prekidam. Još jedan put. Kako se zove, Crvena zvezda na kraju bila prva, Budućnost je ispustila to prvo mesto koje je držala, ne možemo da kažemo držala, pošto falilo je dosta utakmica, pa nikad nisi ni imao realno stanje na tabeli. Ali generalno Budućnost je protiv svih ovih najjačih timova u ABA ligi, znači dva puta su pobedili Zvezdu, dva puta su pobedili Partizan, znači praktično su izgubili u Ljubljani od CDVT i od Mornara su izgubili u Baru od tih, da kažemo, najjačih protivnika. Protiv Crvene zvezde su slavili u Beogradu, u onoj neizvesnoj utakmici, u Podgorici su dobili ubedljivo, ali to je bila jedna specifična situacija Crvene zvezde, da. Nekoliko utakmica su imali, bili su onako pod žešćim umorom i Budućnost je tu odigrala možda jednu od najboljih utakmica u sezoni. Šta su ključevi po tebi? Melvin Edžam, koga sam ja isticao, ono da sam glasao za defanzivca godine, meni on nekako je igrač koji je tu jedan od najbitnijih faktora, jer brani više pozicija i na 3 i na 4, pruža neke sjajne partije. A evo videli smo, za Zvezdu su sada recimo veliku razliku napravili Davidovac, Dobrić, Lloyd, znači Edžam negde praktično može da parira Davidovcu na niskom postu, može da čuva s polja neke igrače. Koji su za tebe najbitniji faktori kod jednih i kod drugih? Pa mislim da se neće svoditi priča na takozvane te individualne mečape, ko će koga čuvati direktno i tako dalje. Normalno da ima... Ne, nego pričam ovako o nekim stvarima u smislu da neke stvari može da zaustavi koji su jednom timu pravile razliku. Pa vidi, on samim time što može da igra na više pozicija, sigurno da otvara mnogo više mogućnosti svoje ekipi u napadu i odbrani. S druge strane, vidi, vrlo slična situacija sa Davidovićem, koji je ove godine igrao bukvalno sve od 1 do 4. Da. I to je izneo, pravo da ti kažem, u većini utakmice to je izneo stvarno onako na pravi način. Mm-hmm. I možda, mislim, nije to nikakvo iznenađenje, viđali smo njega i ranije da igra na tom nivou, ali uspostavio se kao vrlo važan deo Zvezdine igre, naročito u nekim trenucima kada neke druge opcije u napadu postanu malo teže, da kažem. Mm-hmm. Onda on preuzima neke stvari u svoje ruke i prosto to je dosta puta i dobro funkcionisalo. Mislim, i s jedne i s druge strane imaš delove timova koji dugo vremena igraju zajedno. U Budućnosti već imaš jedan deo tima koji dugo igra vremena, znao, dobro se poznaju. Vrlo je dugačka ekipa. Naročito ta centarska linija Budućnosti koja je onako prosto se produžila sad sa tu nekim minutima koje je dobio Mitrović u poslednje vreme, potpunjava Nikolića, potpuno su dva drugačija tipa igrača. Jedan je onako prosto streča, prava, mislim, non stop pretnja šutom, mm-hmm, Nikolić, dok je Luka, naročito u ovoj načinu igre koji forsira Milojević sa tim nekim, sa četvorkom koja je rola i koja je posle te nekih centralnih pike rolova
Luka ulazi u tu neku playmakersku ulogu. Da, bukvalno je bio sekundarni ball handler, sekundarni kreator, dosta nekih asistencija onako imao. I to je i u toj ulozi on se dosta dobro snalazi, stvarno. E sad, tokom sezone viđali smo i odlična izdanja Rida, viđali smo i nešto manje efikasna izdanja Rida, s druge strane u Zvezdi, isto to, viđali smo odlično Kuzmića, viđali smo Kuzmića koji nije na svom nivou, Noko je, trebalo mu je neko vreme da dođe i tako dalje. Ali ono što je vrlo bitno, na recimo jedan vrlo sličan način igre u odbrani na pick and rollu, nijedan i drugi tim ne mogu da odgovore sa nekim šutem s polja, sa te neke pozicije 5. Pričali smo već o tome da je Zvezda odlaskom Bryanta izgubila tog nekog kombo visokog igrača, neko ko može to da igra je bio i Kuriđa i povremeno čak i Rit. I ne bi me iznenadilo da u nekim fazama Rit možda dobije nešto više prostora na terenu, jednostavno naravno sigurno zavisi od onoga što će se dešavati na tokom samih utakmica. A s druge strane, iz ne znam kog razloga stvarno se zaboravlja uloga ta dva igrača iz rotacije budućnosti, mislim na Dela Vala i Popovića, koji su mnogo puta ove sezone bili taj neki, nazovimo ga, X-faktor, da. Posebno čak i ovoj odlučujući utakmici u Baru. Popović je napravio, recimo, specifična situacija. Na toj utakmici je napravio 3-4 neverovatne greške. Dejan Milović je pored klupe se iznervirao, ali je Popović sve vreme igrao odličnu utakmicu. I energijom, i defanzivom, a napravio 3-4 onako ultra upadljive greške, ali Milović je to ispoštovao u smislu, vidio da dobro igra i nije letao na klupu posle takvih grešaka, ali Dela Vale onako upadljivo je napravio razliku svojim šutevima za tri, posebno u tranziciji. Ja mislim da su njih dvojica vrlo bitni igrači za... Apsolutno. Za ekipu budućnosti. Mislim, samim tim što smo svi već nekako naviknuti na nivo na kom igraju Kops i Ivanović, što je neverovatno. Mm-hmm. Tokom cele sezone sa tako malo nekih oscilacija, svaka čast. Zaista, dobro igraju, što se kaže, i zajedno, upotpunjuju jedan drugog, mogu da igraju jedan bez drugog. I mislim, generalno je budućnost, sad u ovom momentu ima praktično ta četiri ball handlera, znači ponovit ću Kops, Ivanović i Dela Vale i Popović mogu da odigraju te neke alternativne igrače sa loptom, da odigraju kao alternativni igrači sa loptom, gde su oni tokom sezoni prezentirali mladog Žugića. Ne znam koliko će on biti faktor u ovim finalnim serijama, ali znaš, nekako funkcionišu stvarno dobro, izgledali su ubedljivo u nekim utakmicama, zaista. Naročito kad su što se kaže u dobrom šutu i oni generalno mogu da postignu veliki broj poena u vrlo kratkom periodu. Sad biće vrlo bitno vidjeti kako će, za koji način odbrane, za kakav ritam će se odlučiti Crvena Zvezda. Šta njima više odgovara, što je, mislim, vrlo povezano sa brojem igrača koje Radonjić ima na raspolaganju, a mi to u ovom momentu ne znamo. Da. I naravno da će to biti bitno. Vrlo bitno je, naravno, i sam opet rekao, naravno, vrlo bitno, nevjerovatno. Ali i dužina serije će, broj utakmica će biti vrlo važan. Mm-hmm. Budućnost, rekao si, čekate u toj seriji protiv Monaka gde su ispali u četvrtfinalu Eurokupa, se pokazala neka vrsta njihove snage i kompaktnosti. Vidiš ih da su sve vreme u utakmici, sve vreme su u igri i da Monako mora da se prilagodi. Već smo isticali da je Zvezdan u toj seriji morao maksimalno da ubrza ritam da bi isparirao nekako ekipi budućnosti. Kakav ritam očekuješ, apropo ove sad priče? Pa ne. Znači, da sad, hipotetički da kažemo da je Volden, na primer, zdrav, da su svi kompletno zdravi, šta misliš da je prednost jednih, a prednost drugih? Odnosno, čiji ritam i šta se juri? Ne, sve zavisi ko će da, mislim, na koji ritam će da se odluče treneri. Mislim, jedni i drugi mogu da igraju u različite ritme, zaista. Zaista mogu. Mogu, da. Budućnost ima odlične pick and roll igrači, može i ima tu sa Nikolićem na 4, s Danilom Nikolićem na 4, imaju tu takozvanu šahovsku formaciju gde mogu da igraju vrlo široko sa brzim rollerom, što Reed jeste, što generalno i Nikoli Zoran jeste. S druge strane, Zvezda mora
ima ovaj sa Davidovcem na poziciji 4 ima ovaj kreator na toj poziciji. Mhm. Sve zavisi zašto će se tu odlučiti. I opet ovaj postoji ono što smo mi malo tokom sezone zbog problema koji su postojali, nekako zaboravili smo na kom nivou Lloyd može da igra. I bit će vrlo zanimljivo vidjeti kako će igrati na ovim utakmicama, naročito što ovaj, budućnost pa ima barem dovoljno igrača da pokuša da ga iskontroliše koliko je to moguće. Mm-hmm. Znaš, nećemo vidjeti, ne znam, da mislim da nećemo vidjeti ovaj, recimo količinu preuzimanja kao što je koristila Liga Okea protiv Crvene zvezde, mm-hmm. ali... A verovatno ni toliko small bola nekog ono u smislu... To zaista ne znam, ali ono, biće drugačije serije nego u polufinalu. Ja verujem, Žile, da ćemo gledati sjajnu košarku u finalnoj seriji. Pa nema razloga da ne bukvalno, bude tako. Nema sumnje da ćemo gledati odličnu košarku i nadamo se da će tako i biti. Dobro, šta nam je drugi blok? Ono što je vrlo važno, što se u stvari nastavlja na priču o ABA ligi zbog direktne povezanosti. Samo ću reći da ćemo staviti samo malu ogradu, jer je to ipak nešto što je stiglo od strane medija i to katalonskih medija. Da. Tako da stavljamo čisto malu ogradu da ne bude ovo, znači nije ovo nešto što je 100% sigurno, ali moramo da prokomentarišamo tu vest. Ja sam i hteo da se ogradim, ali ti si mi prekinuo već treći put. Što je u redu? Nema veze. Ne, mlađimo sve to ste. Da. Ali ovaj, generalno moglo je ovih dana su nekako izašle te informacije, kao što si sam rekao. Ovaj, za početak izvori su, po znacima navoda, novinski, ono, ovaj, iz medije, o nekakvim planovima Evrolige da se počne od sezone, koje je to, 2023-2024, da Evroliga bude takozvana zatvorena liga. I sad, da to čujemo prvi put i da kažu, dolazi iz nekih medija i tako dalje, verovatno ne bismo obraćali pažnje. Ali istine radi, niti je prvi put, niti s obzirom na sve ono što se dešava, ovaj, nije baš iznenađujuće. Jer imali smo pre nekog vremena ovaj, određenu reakciju jednog broja timova, vezano za odluke koje se donose u vezi Eurokupa. Nije nikakva tajna, Eurokup generalno na njemu Euroliga gubi novac. Tako je. Koliki su tačne cifre, ja ne bih ulazio to zato što se barata nekim različitim ciframa. Ovi su pominjali neke cifre, ali... Spominjali su neki minus, ne znam, recimo 4 miliona i tako dalje. Ali, s druge strane, znaš, nije nerealno možda razmotriti i nazovi teoriju ili ideju ili scenario da Eurokup može poslužiti ljudima koji vode Euroligu kao neka vrsta, po znacima navoda, žrtve da bi se došlo do mira sa FIBOM, sa organizacijom FIBE, odnosno sa ovaj njihovim pokušajima da vrate pod kontrolu klubsku košarku u Evropi. Znamo da je taj sukob onako prilično intenziteta i da se preliva i na nastupe reprezentativnih sastava. To sve već znam. Međutim, da se vratimo na ovo o čemu su pričali ti neki, nazovi, španski mediji, o zaključavanju ligi, o nemogućnosti da se ulazi u Euroligu, da određen broj timova bude isti svake sezone i da se praktično timovi menjaju samo zbog finansijskih problema, eventualnih finansijskih problema. Što nije nerealno, i ranije smo čuli to da će ovaj takozvane ovaj minimalni budžeti, odnosno minimalno logističke neke potrebe, pre svega dvorane i ovaj neki uslovi za rad i uslovi za rad samih klubova, da će morati se diže na sledeći nivo. Moram da priznam da mi to ne zvuči potpuno nerealno. Da. Mene jedno čudi... šta to znači za košarku na Balkanu, da ne kažem našim prostorima, ili za ABA ligu? Znamo svi. Bojimo se. Pa mislim, generalno
To je potpuno jasno. Meni je malo čudno sad da napravila je Euroliga tu neku reformu Eurokupa, novi sistem od naredne sezone, pružena mogućnost timovima da, da više, kroz više utakmica u grupi na domaćem terenu zarade veći novac od ulaznica, TV prava i čuda. I sad opet ta priča gde praktično ako dođe do toga, vrlo brzo se Eurokup praktično ukida. Pa znam, po toj priči ako je ovako. Ali Srđo, vidi, ovaj, možda s vremena na vreme treba pitati i da kažem tako, da ih nazovem izvođače radova, a to su treneri, igrači i odnosno ljudi koji plaćaju ovaj, predsednici klubova ili sponzori ili šta već, možda treba njih pitati o, o tome šta je najbolja mera za ovaj broj utakmica tokom sezone. Znaš, najlakše reći je da igramo što veći broj utakmica. Ne, ja sam apsolutno protivnik što većeg broja utakmica. Ajmo da skratimo period priprema, ajmo da skratimo period odmora, ajmo da ne znam, da se ovaj, da ostanu i prozori za reprezentaciju i tako dalje, tako dalje. Znaš, nekako svako vuče na svoju stranu, znaš, i, ali mislim da će vrlo brzo će morati se postigne nekakav vid ovaj, dogovora vezano za, za ta opterećenja ovaj, tokom sezone. Znaš, jel da, mi smo svedoci na nivou Evrolige, ti imaš jedno solidno, moćno udruženje igrača. Mm-hmm. Koje postaje sve jače i jače. Jeste, čak imamo na primjeru Crvene zvezde, vidjet ćemo kako će završiti ova priča o sporu između kluba i bivšeg trenera Obradovića. Mm-hmm. Pošto je naravno i to ovaj, išlo preko, ja sad ne znam puno detalja, ali ono što sam pročitao išlo je kao preko nekog evroligaškog... Da, Evroliga planira da napravi neki pandan batu, koliko sam ja shvatio. Jeste. E sad, da li će to biti prvi slučaj, tu neće biti, ja to stvarno ne znam, ali sigurno da treba to, treba i to ispratiti. Ali na kraju krajeva, znaš, možda, može da se izvuče i paralela sa pokušajem formiranja ove, kako super se zove, lige. Super sad lige u futbolu. Sad sam te pitam, ko će da spašava košarku? Engleski navijači su spašavali futbol, protestovali, ko će spašava košarku? Vidi, ovi nazovi veliki, oni hoće da igraju što veći broj utakmica sa što boljim protivnicima. Ja taj deo razumem. Ok, ali, znaš, mislim da treba da vode, da je deo njihove odgovornosti ovaj, prema košarkaškoj javnosti i to da vode račune i o manjima, po znacima navode. Da. Ne znam. A naročito mislim da su vrlo, vrlo važni takozvani nacionalni programi. Apsolutno. Znači igre reprezentacije. Apsolutno. Eter Messina je tokom sezone isticao, a to je nešto što ja isto ono, pričali smo i ti, ja mislim. Pa mi smo pričali o tom play-offu od 12. Meni deluje, Gile, konkretno mislim za ovo za prozore, meni deluje da to rešenje uopšte nije tako nerealno ili daleko, samo kad bi se ono, kad bi imali, da kažemo, jedan normalan sastanak. I Messina je to pominjao, da se u tim nekim određenim trenucima kada su prozori, ili da se napravi pauza, ili da se pomere utakmice na 2-3 dana, da se da neka mogućnost da igrač učestvuje i u jednom i u drugom takmičenju. E sad, to je verovatno sve stvar kompromisa i ko ima dobru volju da popuste jedni na jednoj strani i drugi na drugoj strani. Mislim, da. Nije toliko daleko rešenje po nekom mišljenju što se tiče čisto ovako sportskog dela. Ja sad ne zalazim u ovu ekonomiju za koju nisam baš stručan. Da. Ove, pa imao je Messina i meni je se recimo svidio taj njegov predlog. Mislim da smo mi možda i pričali o tome da se proširi, da se poveća broj takozvanih učesnika play-offa u Euroligi. Znači da se prvih 12 timova nekako zainteresuju da igraju što duže. Ali pazi, liga je dugačka, koliko ima? 18 klubova, 34 kola. Da, e, izvini, samo sad sam, znaš, to sam sebi sačuvao dok smo pauzili. Odet Kataš je rekao. Ajde. Odet Kataš je rekao za FIBA prozore i Euroligu, kaže kao nije velika stvar ako ne igramo petkom dve nedelje tokom sezone, da petkom ne odigramo utakmicu. Znači, to je ovo što sam malo pre rekao, nego ja rekao greškom Messina, a Odet Kataš je to rekao, ovaj, da se eventualno dva petka u sezoni recimo preskoče, se ne igra Euroliga i da se uklopi ovaj, sve to. On je trener... Selektor Izraela, da. Izraela. Da, i trener Panathinaikos. Ovaj, šta sam hteo da ti kažem? Recimo, taj predlog Messine sa brojem timova u play-offu. A da bi se što veći broj timova uključio, da ono što se kaže tokom cele sezone igraju
na svom maksimalnom takmičarskom, što je vrlo bitno. Jel? Svedoci smo da se ponekad neki timovi predaju prerano, što se kaže. Počeo da vode računa o nekim drugim takmičima i to uvek smeta. Mislim, to bode oči. Ali vidjet ćemo, mislim, on sam čovjek je rekao da je to predlog, nije nikakav, ovaj, mislim da je nekakva ideja, ali nikakvo insistiranje ovaj, i tako dalje i tako dalje. Pred nama je i ovaj Final Four, ove godine definitivno bez posetilaca. Vidjet ćemo kako će to izgledati, ali s jedne strane, ovaj, možda smo prerano zaboravili da je prošle godine takmičenje prekinuto. Da. I da je sve bolje od... Sve bolje od toga, da. Jeste, sve bolje od toga. Ne bismo se vraćali to, mislim da smo već pričali o tome da li su zašli na ova četiri tima na Final Fouru. Ovaj, bile su vrlo zanimljive. Pa ja mislim sve ove playoff serije, o njima smo već pričali prošle epizode, tako da se na to ne bi vraćao. A ovaj, već, ja mislim, sledećeg vikenda ćemo da uradimo tu neku najavu, pa onako. Biće jedan Final Four specijal pa u okviru Bloka Bloka. Vidjet ćemo da. Ovaj, kako će to da ispane. Da. Nekako čini mi se to sad, apropo te super lige u futbalu koja se planirala i tako dalje, i u evropskoj košarci je već godinama ta neka tendencija zatvaranja u smislu bogati hoće se sklone da maksimalno smanje rizik od neke štete da im napravi neko pod znacima navoda nebitan. Konstantno žaljenje najbogatijih klubova da se promeni takmičenje, odnosno da se ne igra Final Four nego da se igra play-off. Dakle, da se što više smanji mogućnost rizika da na jednu utakmicu neko napravi štetu bogatima. Znači, ono, to me asocira, ne znam, na ove ono zgrade, ono maltene, ono zatvori se zidovi sa svih strana. A čekaj, da te pitam naš... samo nešto. Ajde pokušaj da razmišljaš o svemu tome iz ugla ovih ljudi koji daju novac. Jeste, ovih da. Najbogatijih. Jeste, ali... Pa vidi sad, okej, okay, negde u jednom momentu kažeš, pa dobro, ali ja sam, znaš, hoću zaštitim svoju investiciju. Jeste, Džile, ali znaš šta hoću ti kažem? Složit ćeš se da u takozvanim knockout sistemima može da se dese takozvana iznenađenja, odnosno da play-off serije praktično podrazumevaju to da kvalitetni timovi kroz serije dođu do pobeda. Da. Znači, smanjuje se mogućnost iznenađenja. Iznenađenja, jeste. Pa, i što opet meni nije, mislim, ne meni, nije negde pravedno, jer najbogatiji klubovi prvi imaju najveće budžete, imaju najveće rostere, imaju mogućnost da dovode mlade igrače, imaju mogućnost da dovode iz NBA-a, pa onda daj smanjimo sve, ono, da ne može ništa da se, da bilo ko proba da uradi protiv njih. Mislim, to je nešto što, ono, ne znam, ako si najbolji, daj pobedi, ako nek se igra na jednu utakmicu, ja znam da se štiti sve to. E sad, to bi možda negde imalo neko utemeljenje da je da to donosi neku veću zaradu nego što je bio slučaj ranije onim sistemima 80-ih i 90-ih. Da donosi veću posetu u halama, da donosi, ne znam nije šta, po mom mišljenju, ne znam. Jel 80-ih, 90-ih su hale bile krcati i uvijek se tražila karta više. A dobro, postoje, vidi Srđe, postoje i danas sredine dok je sve ovo bilo kako treba. Ovaj, dok se živjelo po znacima navoda normalno, ajde ne kažem pre ovog COVID pandemije i tako dalje, ovaj, svedoci smo da je bilo mnogo ovih dvorana koje su bile krcate. Jeste. Nije baš da... Naravno. Ali vidi, ne možeš na silu da izjednačiš ovaj, finansijsku moć različitih timova u Evropi u različitim državama. Niti treba. Niti treba. Ali kakve tačno ima šanse tim sa Balkana? Da li će se on zvati Zvezda, da li će se zvati Budućnost, da li će se zvati Partizan, CD Vita, uopšte nije bitno. Kako možeš finansijski da pariraš i da se takmičiš po znacima navoda ravnopravno sa ekipama koje raspolažu novcem kao što su, ne znam, Real ili... Da, meni je u stvari tu više pitanje ili Barcelona, takmičenja u kontinuitetu sa takvim timovima. To mi je više neko pitanje nego u jednoj sezoni i možeš, ali u kontinuitetu je pitanje da li možeš da konstantno pariraš. Mislim, ono što je meni bitno iz ovog ugla što sam malo čas pomenuo, je bitna mi je recimo stabilnost. Znači, ti ne dovedeš klubove da jedne sezone ono, nemaju za leba, da druge sezone, pričamo o ovim slabim klubovima, a da jedne sezone kao sastave tim. To je možda nešto o čemu treba da... Gde razumem te najbogatije, da tako kažem. Sad, nemam pojma. Mislim, pitanja je tu mnogo... Košarka je otišla u nekom potpuno drugom smeru, a eto, svi to stalno ističu kao nije profitabilan sport. Ovaj... Nemam pojma. Mislim da nas čekaju čudni i teški dani
po tom pitanju. Izgleda došlo ovaj u ovim sad nekim danima do mnogo nekih previranja, razmišljanja i da će se svašta dešavati u nekom narednom periodu, generalno kada je sport u pitanju, ne samo košarka. Pa dobro, i to je sve, kako bih ti rekao. Mislim, vidimo da očekivano, i to vidimo je da i NBA sve sad koristi savršeno ovu priliku ovaj, u kojoj nas je dovela pandemija, da istestira sve ove stvari oko play-ina koji smo pominjali prošle nedelje, da probaju nešto. Godinama se negde šuškalo, pričalo, hoće da promene sistem play-offa, da li će da bude ono da se ugase ono istok i zapad, nego da se spaju ono prvi 16 i tako dalje, i tako dalje. Ovaj, i evo i sad je nekad savršena prilika da se nešto novo pokrene, što bi možda pokrenulo neke dalje promene. Pa da, ne znamo o tome ništa dok se to sve ne odigra. Ja onako što se kaže unapred nešto nisam neki veliki. Pa nisam, nemam, ja mislim, neka velika očekivanja, ne znam ni da li je to pravo rešenje. Čitali smo ovaj reakcije nekih igrača, vlasnika klubova, trenera. Pa evo, ajde. Različite su generalno. Naravno, svako gleda svoj ugao, razumiješ. Ti, Roko, pratite NFL. Jel možete da uporedite sa tim wild cardovima i to? Ja ne pratim tako ono, no, kao vi, pa ne mogu nešto mnogo da analiziram. Jel ima to nekog smisla? Meni to deluje, ok, kao pokušavaš da bude to kao kompetitivno, da ne znam, da se timovi bore za nešto do samog kraja, ali meni to opet negde daje šansu nekom timu koji, ne znam, imao slabije rezultate i nagrađuješ ga što imao slabije rezultate, daješ mu šansu da skine velikana. Meni se ovo suprotno od onoga u Euroligi, odnosno u Evropi, što se radi. Ovaj, ajmo, daj počasti ove koji su zaslužili tokom cijele sezone. Isto kao što je bilo za Hack the Shack pravilo. Znaš, ono, kao neko ne može da pogodi slobodno bacanje i ti ga častiš zato što on ovaj ne može pogodi slobodno bacanje, menjaš pravilo da njemu olakšaš. Pa čekaj, idi u navežba i slobodna bacanja. Nemoj šutiraš 40%, šutiš 60% i niko te neće hackovati. Je li tako? Da. Bilo sad i Andre Jordan, on dobije neki onaj ugovor i sad ne može da ga drži na terenu trener zato što ga hekuju, znaš. I sad kao promenimo pravila, je. Mislim, meni to ono, častiš nekoga ko ima neke probleme. Ajde, časti ovog. Dobro, ovde, Srđo, ali ovde je vrlo jasna ideja. Hoćemo da uvedemo da 20 timova, što duži deo sezone, bude po znacima navoda u igri. Slažeš? Pa dobro, da. Ali, to je neka ideja, tako nešto. Mislim, sigurno kapiramo. To ima negde i da pokušavaju da smanje tankovanje i, ne znam, load management. Sigurno da ima i to. Ima i toga u nekoj pozniji, pretpostavljam. Ali ne znam, ono, volio bi da više, da neku veću korist imaju timovi, ajde kažemo sad da ne idemo na one koji su lideri, ali da kažemo timovi poput Majamija, San Antonija, koji čak i kad su u nekoj fazi rebuildinga ili nekog, to nisu timovi koji tankuju, nego koji konstantno igraju. Ajmo takve timove da nagradimo nekim sistemom takmiča. Evo, konkretno San Antoniju će sad to prijati ove godine što se igra play-in. Pa dobro, ali vidi, ako kreneš u tu priču, onda će krenuti priča o timovima sa malih tržišta, timovima velih tržišta, o tome da li se neko favorizuje, ne favorizuje, koga najradije gledaš na televiziji, u kojim terminima i tako da to povlači mnogo toga. Zato najbolje da ostane 8 s jedne, 8 s druge strane i teraj, kako smo navikli. Pa ne znam da li je to najbolje, vidjet ću, mislim da je malo rano da pričamo o tome svemu. Mislim, ono, mi smo i pred ovu emisiju nešto smo gledali danas kad mi ovo snimamo, mislim da ni jedan par, je li tako? Ni jedan par još uvek nije ono zakucan, da. Da se zna definitivno šta i kako ono sada sa punom sigurnošću, tako da možda ćemo u nekim od sledećih epizoda pričati nešto malo više i o NBA, a naročito posle ovaj završetka ABA lige, odnosno Final Foura Euroligi. Da. Je li nam nešto još ostalo od blokova pre nego što pređemo na ono što je centralni deo današnje epizode? Ima nešto na papiru zapisano? Pa ima ovde nešto, ali to ću morati s tobom posle da porazgovaram. Ali dobro, generalno poslednji deo današnje epizode je intervju sa Filipom Petrušem. Da. Sa igračem koji je ove godine osvojio nekoliko titula. Individualnih, da. Individualnih titula u ABA takmičenju. On je proglašen, pomozi mi, za MVP-a sezone. Rising Star. Za Rising Stara. I? Jel bio i treći? Jel nije strelac ili... Ja ne znam, možda. Ja ne mogu da s tobom da radim. Ti voliš te statistike. Ne volim, ali ponovit ću još jedan put.
nisi glasao za njega, za MVP. Pa nisam, ja sam rekao. I mali ti, kad smo snimali to, to smo snimali pre... Kad smo snimali pre dva dana i ovaj momak ti je sve rekao što ima. Ti kaže, ne znam da li će to ostati u epizodi ili ćemo to da skratimo. Ali ovaj, da kažemo nekoliko reči o njemu, znaš, ovaj, i to smo malo, toliko videći ljudi tokom tog, ovaj, tokom tog našeg razgovora, onako stvarno, stvarno je u jednoj sezoni ovaj, nije često da igrač na taj način ovaj, uspe da promeni jedan deo svojih navika. Znaš, jel, i on, momak, videći ljudi, pričaju o tome, o nekim svojim karakteristikama dok je igrao na Univerzitetu Gonzaga, o tome šta mu se desilo u Megi kad je došao u sistem koji je generalno za njega gotovo ovaj, savršen, zato što mu pruža odlične uslove za rad, potpuno je uspostavljena hijerarhija zaštićenja u tom sistemu i to je očigledno dalo rezultate, kao i pre toga, ovaj, kad su nekolicina ovaj, igrača u pitanju, mi smo pričali sa njim i još o nekim drugim stvarima, ali generalno ono što krasi njegovu igru i što sam ja u tom razgovoru sa njim i rekao, reću malo i napred, nije bitno, ovaj, taj, on je spada u one igrače koji su visoki igrači sa velikom pokretljivošću. Znači, on se kreće stalno, ali taj, njegova sposobnost da prilagodi ovaj, brzinu kretanja onome što se dešava na terenu je izvanreda za njegove godine. Mm-hmm. Znači, ta kontrola pod kojom igra i ta smirenost, ovaj, to je meni onako, pravo ti kažem, fascinantno. Dosta o internacionalnog začina, da tako kažem, i ove godine. Petrušev, Alperen Şengün igra nestvarno. Şengün igra fenomenalno. Znači, bukvalno ja sam ga od početka sezone najavljivao u tom nekom sistemu Bešiktaša koji je podmladio ove godine, pa su kasnije... Vidi, nenadano dobro. Fenomenalno igra i što je još čudnije, nego što je još onako, kako da kažem, luđe od svega, što on ima toliko prostora još da nadogradi, a sigurno će on, kao Petrušev, nadograditi šut za 3 poena, jer on šutira u nekom sistemu igre, ne koriste ga toliko, ali on ima i šut za 3 poena koji može još da popravi. Pa vidi, tako da... Srđo, nije realno da igrači takvog tipa, kao igrači što je Filip Petrušev, odnosno Şengün Mali, da tokom jedne sezone nadoknade taj, nazovi, nedostatak broja pokušaja, odnosno kreiranje potpune navike igre lice ka košu. Mm-hmm. Pre svega zato što to ovaj, može često se završi potpuno promenom ovaj, navika vezanih za unutrašnju igru koja ih i je stavila na taj neki nivo na kome su sad. A sećamo se da Karl Anthony Towns imao tih problema, ono, jeste, prelaz pa Kentucky, NBA. Znaš, i meni je recimo vrlo drago da Petrušev je, ono, ja to zovem combo big, ono, on igra praktično i kao četiri, kao pet u svojoj, a u pojedinim momentima i trči kao trojka formacijska. I sad, znaš, meni je vrlo, vrlo drago volim da gledam takav tip igrača koji onako ne odustaje od stvari koje dobro radi, a stalno nekako proširuje i očigledno se vidi da se radi na tome da se dodaju neke stvari u napadu, konkretno to što si pričao, da li je to ovaj, da li je taj šut s polja i neke ovaj igre protiv klozauta, da li će to u odbrani biti veća količina, ne znam, preuzimanja, ovaj, neke drugi načine na koje može da se koristi. Mislim, to su sve, kažem ti, ovaj, situacije i ponekad mi onako želimo da se to sve prebrzo desi. Mm-hmm. A nije realno. Nije, mislim, realno, potrebno je vreme. Zaista je potrebno vreme. Znaš, ali ono, ja kapiram i drago mi je što smo uspeli, što on prihvatio da razgovara za naš podcast, pravo ti kažem, mislim da će ljudima biti interesantno da to pogledi. Dodaću još samo na ovo, kada je ovaj international flavor u pitanju ovaj, ovog Josha Giddya, pomenuli smo ga samo, ja mislim, u prošloj epizodi, Australijanca koji igra fenomenalno za ekipu Adelaide-a, ono, ja mislim da ima 3 triple-double na posljednje 4 utakmice, mi to prenosimo, tu australijsku NBL. Taj momak... Ti si ekspert za tu ligu, zašto voliš da ustaješ vrlo rano ujutro. Tako je, evo su podočnici od jutros. Pa ja ne znam. Hoću sad da ti ja vratim sad ovaj... Ajde. Forehand i backhand. Hoćemo da analiziramo malo i te NBA. Znači, imamo TV prava za Şengüna i za Giddya.
Pa nađi nekog da seče, ja, nađi nekog da ti seče, ja nešto ne mogu se tim. Ostav se tog. Josh Giddey onako neko ko ono, sa 1,96 m, a sa nekom kreacijom i ono čitanjem igre kao Miloš Teodosić, neko ko treba da popravi šut za 3 poena i mnogi ga smatruju da može vrlo visoko da bude na narednom draftu, tako da to da nas pomenemo i njega kao neko ko uz Petruševa i Šenguna od internacionalaca može da na ovom narednom draftu onako bude visoko dobro, tjedan. Mi ćemo pokušati ove godine nekako skrenemo pažnju na neke od tih mladih igrača koji možda mogu da završe na nekim značajnim pozicijama na prestojećem draftu. Generalno i prošle godine mislim da su igrači koje smo predstavili da je to onako bilo dosta da je dosta zanimljivo, da ne kažem nije baš bilo neko gubljenje vremena, ali znaš kako, pričali smo više puta o tome kako NBA timovi draftuju. Znači, da li draftuješ prema onome što igrač prušta sad u ovom momentu, da li imaš prostora da to bukvalno sada to koristiš, ili jednostavno razmišljaš o tome šta je njegov krajnji domet. Plafon čuveni. Takozvani plafon. Ili se dešavaju stvari kao Pokuševskom koji je bio naš gost, koji je otišao kao igrač sa visokim plafonom i praktično desilo mu se čudo već u prvoj sezoni. Da. Znaš, jel ono... Ako neko kaže da je to očekivao odmah na početku, svaka mu čast. Tačno. Stvarno. Ali generalno znaš već, pričali smo o tome kako se ljudi draftuju, tako da, taj proces se neće menjati. Mi smo svedoci, ti ja, svi ljudi koji su u košarci, znamo na koji način i koliko daleko ide ta scouting služba NBA, pa i Evroligaški, Eurocup timova. Znači, nema više načina da... Nema iznenađenja. Pa nema više. Sad je samo tu da pokušaš da na vreme skupiš što više kvalitetnih i korisnih informacija, da pokušaš da to nešto što... Evaluiraš i proceniš šta... Da li možeš da imaš koristi od toga ili ne. Apropo naš rada i ovde u našem okruženju. Ovaj intervju smo napravili malo specifičnije od ovih nekih ranijih. Rekao bih da, rekli smo to i Filipu, spremili smo ga za ove intervjue. Ne znam, o čemu priču. Nemam pojma. Nemaš pojma. U svakom slučaju, na drugačiji način smo malo radili intervju, onako pitanja su bila više, kako bih ti rekao, kao što često igrači pitaju negde u tim intervjuima pre draft. Tako ne da... znam ništa o tome. Dobro. Ne znam ništa o tome, žao mi da pošto obično peglamo ljude sa ovim analizama koje radimo ovog puta ih nema, ali bit će ih već sledećeg puta. Da, sledeće. Tako da će ovaj deo sledeći put biti malo duži. Da, da. Možda se ova epizoda više svidi onima koji radije slušaju nego gledaju. Što tako je razumljivo s obzirom na taj scenski utisak koji ostavlja. Dobro, ništa. Znači, sledeće nedelje radimo specijal za Final Four Euroligi, a što se ove 19. epizode tiče, za kraj smo ostavili intervju sa košarkašem Mege Filipom Petruševim, tako da, što se nas tiče, pozdravljamo vas i uživajte u ovom neobičnom intervju. Ćao! Žile, krenuli smo u ovoj drugoj sezoni sa mladim gostima. Imamo još jednog mladog, super talentovanog gosta. Onaj prošli je već u NBA-u, a ovaj današnji gost, iskreno se nadamo da će ubrzo krenuti tim istim stopama. Filip Petrušev, košarkaš Mege. Dobar dan, dobrodošao u podcast Blok po blok. Hvala, bolje vas našao, hvala na pozivu. Idemo na prvo pitanje, koje je kvalifikaciono. Puno određuje ovo prvo. Moraš da izabereš. Golub na grani ili vrabac u ruci? Jel, pazi, ono što izabereš određuje... Sledeću kovertu, dakle postavljamo pitanja. Da bude fair sve, molim te. Pa vrabac u ruci, ali težimo ka tom golubu. A gledaš na golubove? Tako, trebiki. Pametan mladić. Dobro, koja je koverta? Moja? Da. Kako kaže, teško je pratiti svoje snove, ostvariti svoj san, ali tragedija da ne pokušaš. Šta je san Filipa Petruševa, onaj košarkaški san? Košarkaški san? Pa do sada je bio, odnosno do pre par godina je bio NBA, taj dolazak u NBA i
jednostavno da igramo NBA-u, ali sada kada je to već realnost, odnosno blizu te realnosti, cilj je sigurno da, da imam što bolju i što dužu NBA karijeru. Sada u ovom trenutku, kada rekao si da, da je blizu, ovaj, koliki je raskorak između snova i, i realnosti? Nakon ove sezone, posebno u kojoj si bio MVP ABA lige, tvoj, da kažemo, prvoj profesionalnoj seniorskoj sezoni. Odmah ti kažem, nije glasao za tebe kao MVP-a, mislim, čisto nisam, da rešim. Nisam, pošteno, rekao sam. Rekao sam. Ja sam glasao za Rising Star. Gasi ovo, gasi ovo. Za koga drugo čekaj? Malo ja, ima neke. Evo, pošteno, ja sam pošteno, rekao sam u prvoj epizodi, ja sam za Lloyda glasao za MVP-a. Lične pošteno. Preferencije. Dobro, pošteno. A, pa ja, pošteno. Nije neki raskorak. Kao što sam rekao, to je jako blizu i za mene predstoji taj, taj draft proces i da vidimo šta će dalje da se dešava. Koje si uzore imao u svom životu, neke legende kad si bio mali, šta si teo da budeš, ono, koji, da, koji igrač je bio neki? Novicki, sigurno. Novicki. Sam gledao, da, većina je bio utakmica koje sam gledao, bili su ili Kobe ili Novicki, odnosno ili Lakers ili Dallas, ali nekako ono, znajući da ću biti visok i uvek sam bio najviši, nekako sam se ugledao na Dirka uvek. I Kobe ja sam obožavao da gledam, sigurno je, mislim, najveći takmičar, ja mislim, sa Jordanom ikada, ali Dirk mi je sigurno bio on. A jel nešto iz Dirkove igre uticalo na tebe da ti kreneš tim nekim putem ili nisi mogao toliko da se raširiš jer, je, jer su jednostavno treneri nešto drugo videli u toj nekoj priči? Pa, s obzirom da sam gledao kao jako mali, gde jednostavno svi igrate svet, kad počinje neka školica, košarke, mlađi pioniri, taj neki uzrast, svi igraju iz polja i unutra i sve, tako da sigurno me ta Dirkova igra nekako, pokušavao sam čak i da ga kopiram, ta njegov fadeaway s jedne noge i sve te neke stvari. Kasnije, naravno, s obzirom na trenere i sistem i sve, sigurno nisam ni mogao te stvari da koristim, ali evo, polako se vraćam na te neke stvari. Na Dirka. Tamo gde bi volao da budeš. A i sad ono, kad smo već, kad je gospodin Srđa Čačno, to je nešto interno između njega, meni njega, kad je već Čačno tu celu priču, generalno samo pojasnimo, na kojoj poziciji vidiš ti sebe u sledećih 3, 6, 9 godina, ono, gde vidiš sebe posle tog perioda? Onako, baš sam to nekako podelio na korake, pošto kapiram, mislim, ono, kapiram da ti si svestan da ćeš ići korak po korak. Tako bar zvuči ovo što pričaš, i ono što smo, ono, što se kaže, naučili o tebi, a pitali smo okolo dosta. Kako, na kojoj poziciji, gde ću biti? Na kojoj poziciji, znaš, ono, kao sad pričaš o Dirku, to znači, bićeš više orijentisan ka formacijskoj četvorci, bićeš više orijentisan ka petici, ili ćeš biti ono hibrid kao što si danas, ili combo big, što ja mislim da bi ti, ono moje skromno mišljenje, barem na početku bi verovatno bila najveća tvoja prednost ostvarljiva kao neki combo big. Znači, petica sa mogućnošću da se otvara u širinu, da igra protiv close outa, da igra sa tri poena, a da tebe očigledno vuče četvorka. Pa samo da vidimo kako ti to vidiš. Pa ne, dobro, četvorka zbog Dirka, ali... A da. Znači, gde sebe vidiš sledećih 3, 6, 9 godina? Ne, složio bi se sigurno s tobom, ta neka, pogotovo današnji NBA, sve se onako pomeraju te pozicije, gde ja mislim da kartu za ulazak u NBA imam sigurno kao ta neka petica sa mogućnošću da širi, da šutira, da popuje, a i da takođe igra unutar kada treba, tako da sigurno ta neka petica, kako oni to zovu, stretch five, hybrid, kako god. Da, combo big, ja zovem, ako ja volim taj izraz, onako da ono, trčiš ko tri, trčiš ko tri, dodaješ ko četiri i ne znam šta radiš ko pet, aj sad, šalim se, ali reci mi, sad u ovom momentu, znaš ono, šta prodaje Filip Petruše, po znacima navoda, znaš, šta je tvoj forte, šta su tvoje najveći taj kvalitet, ja bih rekao pokretljivost. I ono što se meni lično, kao neko ko te gleda, malo možda više iz trenerskog ugla, ja stvarno volim tvoju sposobnost da igraš pod kontrolom. Znači, ti imaš jedan, onako, imaš kretnju koja je uvek kontrolisana, ili što se kaže, ne rnjaš nigde, ne srljaš nigde, nikad, bar ja nisam video. I to je meni, za momka koji ima 20-21 godinu,
to mi je onako stvarno posebna vrednost. Ja bih dodao, meni delo još i da sa većinom centara, odnosno visokih igrača s kojima si igrao kroz karijeru, si se lako uklapao. Odlično sarađuje, da. Bilo da je to bio Pecarski, bilo da je to sad Simonović, ne znam. Pa u reprezentaciji Radulja ili da. S kim već igraš u paru. Nekako kompatibilan si sa svima. Ne, sigurno, i baš sam, što Đile kaže, to neko strpljenje i onako svaki neki potez je pod kontrolom, baš sam pre neki dan pričao sa trenerom Jovanovićem kao jedan veliki kvalitet u svojoj igri i sigurno su to, kao što ste rekli, složio bi se sa svime, dodao bi možda, mislim da imam dobar košarkaški taj IQ i osjećaj za igru jednostavno. U svakom trenutku znam otprilike u kojoj bi poziciji trebao da budem i šta bi trebao da radim i naravno svi ovi elementi koje počinjem da dodajem u svoju igru na perimetru, taj šut za tri poena. Da, facing the basket. Da, da. A reci mi nešto, mislim, šta misliš da nešto, šta je to što brzo mora biti bolje? Znači, ako sve bude u redu, nadamo se, to ti želimo od sveg srca, da već sledeće godine budeš u NBA timu, da već sledeće godine budeš u rotaciji NBA tima. Mm-hmm. Moje neko opet skromno mišljenje je da upravo sve to što radiš ćeš morati da radiš možda u malo većem intenzitetu, a da ne izgubiš upravo ono o čemu pričamo, a to je to da igraš pod kontrolom. Znači, veća brzina, veći intenzitet, ali da si dalje pod kontrolom. Misliš da to može, misliš da je to baš to što ti fali u ovom trenutku? Ja ste da kažem, pogotovo odbrbeni intenzitet i effort, taj odbrbeni sigurno mora da bude na većem nivou, a i generalno sve, mislim, to su najbolji atlete na svetu tamo, tu nema govora. Da, baš zato. I pogotovo, mislim, ajde, ABA Liga jeste čvrsta dosta, ali to je već veći nivo gde oni lete, bukvalno su u vazduhu više nego što su na parketu i sve te neke stvari. Tako da sigurno sve to da bude brže i sam šut jednostavno brži i konstantniji, sve što ide uz to. Da, pošto sada, je, verovatno kad bi se analizirao taj šut, nema previše zamerki onih opštih, ali je možda, naš, ponekad izgleda kao da ti nedostaje navika da šutiraš polja. Ono što se kaže, vi se samim tim što je sigurno jedan od benefita ove sezone u kojoj si bio i ta sloboda koja ti je data. A reci mi nešto, ovako, kakvu košarku najviše ti voliš da igraš, kad bi mogao da odabereš? U smislu ono, kao, šta ti najviše odgovara, kakav tip košarke? Kontrolisana, ono, up tempo čisti, puno izolacija, da li tu pick and rolla, nemam pojma, ono, gde vidiš ti sebe, kad bi mogao da biraš? Pa neka sredina, otprilike. Sigurno nešto volim da igram u tranziciji, volim da trčim, volim da donosim te brze odluke, a opet mislim da imam kvalitet da igram tu sporiju košarku poziciji, tako da nešto između sigurno. Mi smo ove godine bila ekipa koja igra jako brzo i brzopleto ponekad, ali opet umemo i da usporimo, tu je Tepić da nas uspori, tako da nešto između sigurno. Volim jedno i drugo. Zato uvek kada sam se vraćao iz Amerike, gde se igra jako, jako brzo, kada sam se vraćao u Evropu, uvek sam imao dobre rezultate, pogotovo leti sa reprezentacijom, gde evropska košarka jeste sporija, ali ja sam dolazim iz tog nekog sistema gde se igra jako brzo i nađem neki balans između ta dva, tako da nešto između, sigurno. Da, definitivno. Onda, znaš, ono, kapiraš, treba će ti puno sreće ono, na draftu, daj Bože. Ono. Znaš da puno zavisi od toga ono, ko ti digne, zašto i kako. Mislim, to ti je potpuno jasno, više onako komentarišemo tako. Sve neki ste Antonija prilike. Da. Kako bi i ocenio svoj coachability? Već imaš dovoljno iskustva da možeš o tome nešto kaži. Pa, mislim da sam nekad i ono, too much coachable, što bi se reklo. To, mislim, navodim primer sad, na toj Gonzagi, na primer, gde sam ja isključivo imao dve, tri stvari koje sam radio i oni nisu želeli da izlazim iz te neke role, niti sam ja izlazio iz te neke role, bukvalno ni jednog sekunda. Radio sam isključivo te dve, tri stvari što su mi rekli i koliko god to možda ružno izgledalo i bilo dosadno, ja sam to radio, tako da... Ali ono, ja mislim, ja ću ti reći iz svog ugla, ali mislim da je to već onako i prošireno shvatanje. Znaš ono, accepting the role is a skill. Znači da prihvatiš to što se traži je sigurno kvalitet. Tako da si ono što se kaže i tu u plusu. Da, ne, sigurno. Čak što više, ono, ne računajući ovog godina u Megi,
i ne računajući tu neku divlju košarku koju sam igrao u srednjoj školi u Americi, jako malo je bilo tu nekog istupanja iz sistema i neke ono divlje igre, što bi se reklo. Šta ti kao igrač očekuješ od trenera koji rade sa tobom? Kakva su tvoja očekivanja od njih? Da, pa da me sigurno da izlače, ne znam, maksimum iz mene, da jednostavno da me ispravljaju, jednostavno da non stop da mi govore šta nije u redu, šta treba da se popravi, da nekako ne volim one trenere koji su samo tu, ćute, prolaziš kroz ta neka ponavljanja, radi sve. Očekuju, da. Znaš. Ne daju ti neki feedback, tako da... Kao pripadnik mlađe garde, jel voliš više trenere demokrate ili ove trenere diktatore? Ja. Ili ovaj, kako se zove, ili ti je to potpuno nebitno? Ja, da se unapred ogradim, ovo nije pripremljeno pitanje. Ponovi, Srđan, izvini. Da li više voliš ono, jel se čujemo, sad nešto je prekinulo? Sad čekaj samo malo da se uspostavi vez. Ponovimo pitanje. Sad čujemo. Sad se čujem, možda ponoviš. E, sećam se to jednog timeouta koji je i nekog intervjua koji je George Karl još kao trener ovog Seattle Supersonicsa rekao kao ja sam trener demokrata, kao nisam trener diktator. Da, kakve ti trenere više voliš od te dve, iz te dve kategorije? Ponavljamo, građujem se od ovog pitanja, ovo nije bilo planirano. Pa mislim da sam imao jedni i drugi. Ali... Mislim, to je pitanje pre svega što dolaziš iz te mlađe garde igrača, znaš, danas su se promenile priče kao i menjaju se i treneri po tom pitanju i tako dalje i tako dalje. Da li ti imaš taj problem s obzirom da si rekao da si čak i previše coachable, ono? Da, pa ja mislim sigurno da nemam problem, ali sa šta je najbolje, mislim da pogotovo za ovu noviju generaciju, mislim da je sigurno nešto između opet. Zato što ako ti da previše slobode, mislim šta ti znaš, šta je dovoljno, šta nije... Da šta treba, a opet ako trener neće da čuje, ne znam, možda tvoju stranu ili tako nešto, opet to je u današnje vreme nije poželjno uopšte, tako da. A dao si im dobar šlagvort za naredno pitanje, koliko slobode ti sebi daješ u odnosu na te zadatke koje ti trener postavi, kako neku tu granicu ti nalaziš sad sa ovim godinama, da tako kažem? Pošto si u maturi, imaš 21 od pre neki dana. To je velika količina godina. Pa sigurno da sad opet zavisi od sistema, ali trener ti obično da neke smernice, da ti okvirno gde treba da budeš, šta treba da radiš, ostalo je na tebi. Ja mislim da ti iz tog nekog prostora koji ti je dat, ti skreiraš i ne znam, pokažeš taj svoj skill i taj svoj kvalitet. Da. E, ajde sad, malo smo ove čačnuli pre. Jel možeš, molim, tu nešto više reći da nam kažeš nešto o razlikama u tim sistemima u kojima si bio do sada. Znači, to je Gonzaga, pošto sam rekao da ne dotičemo ovaj srednju školu i tu košarku na tom nivou. Znači, godine na Gonzagi, pa sada ova sezona u Megi koja je, da ponovim, uspešna, vrlo. I eto, imao si debi za reprezentaciju. Jel možeš da nekako uporediš ta tri sistema čisto za ljude koji će slušati ovo i gledati da čuju šta Filip Petrušev misli o svemu tome. Vidi, ne očekujemo da ocenjuješ i tako dalje, prosto reci šta misliš da... Izgleda. Da. Pa da, počeo bi s košarkom sigurno, pošto je to našim ljudima stranije dosta i mislim, to je jednostavno sistem koji ta prva divizija ima 350 nešto škola i ista pravila važe za sve škole. Vi jednostavno imate taj kratak period gde su utakmice u ta 3-4 meseca i to se igra 2-3 utakmice nedeljno, gde vi imate pravo da trenirate, onako trenirate kao što bi mi ovde trenirali, znači to je tih nekih 20 sati nedeljno, kako oni kažu, tih mesec dana pre prve utakmice. Da, da. I to je to, to je vaš pripremni period, to je tada trenirate. Vi pre toga imate 8 sati nedeljno ukupno od tog septembra do, znači, mesec i po dana vi trenirate bukvalno 3 teretane i 3 treninga po sat vremena nedeljno, što je za naš uslov verovatno ništa. Da. Za ono na što smo mi navikli. Pa, naročito u tim godinama. Blizu, da. I gde vi morate dosta sami da dolazite, da cimate trenera da biste radili, ne znam, individualno i tako to. Znači, dosta onako drugačije nego ovde kod nas.
I onda kad počnu te utakmice, mislim, tu više i nema treninga, to je walk through neki... Priprema za sledećeg protivnika. Da, bukvalno kao... Profi, to je profi nivo. To je profi nivo, znaš, zato što ljudi... Da, da. Izvini, samo ću da se nadožem na tebe. Znaš, postoji neka romantizirana varijanta NCAA košarke kod nas. Znaš, kako je to drugačije nego ostali nivoi, a generalno, kao što si sam rekao, to je profi nivo. Recimo, meni je uvek bilo zanimljivo da ljudi ne shvataju na kom je nivou ta logistička podrška NCAA i dobrih programa. Znači, pričamo o uslovima treninga, uslovima za vas sportiste, ne samo u košarci, nego u generalnom sportu. Znači, sve to što vas praktično, ti nastupaš za školu, po znacima navoda, u zamenu za obrazovanje i sve ono što ide za vreme provedeno tamo. Možda nam kažeš nešto o tome, pošto ljudi ne kapiraju na kom je to nivou. Ja mislim vrlo visoko. Na ozbiljnim programima. Da, čak puno NBA ljudi koji rade za NBA ekipe, mislim, mogu da zavide na tim uslovima i sa facilitima, teretanama, salama. Znači, to je sigurno, pogotovo te top škole, znači jedno možda stotinak škola od tih 360 i nešto, to su uslovi, ja mislim, NBA nivo. Imaš bukvalno sve od 0 do 24, što se kaže, 365. Da, učeš karticu, uđeš kad god hoćeš, tu su ti ljudi na raspolaganju non stop, znači... Osim što postoji to pravilo o nekakvom treningu pod nadzorom, da tako prevedem. Da, limitirano je dosta što se toga tiče. I sve ostalo je high, a? Sve ostalo je stvarno na jednom neverovatnom nivou. Ne znam koliko ekipa iz Evrolige imate uslove, nisam siguran. Ok, možeš to da uporadiš sa onime gde si sad u ovoj sredini, u sistemu koji je za tebe prosto idealan. Znaš, da. Sistem koji je usmeren na istovremeno, znaš, na unapređivanje igrača, pri tome se ne prinosi žrtva takozvanom takmičarskom elementu. Jer kad pogledaš vaše utakmice ove godine, i bilo koje u nazivih ne znam koliko godina, znaš, uvek si igra najjače, ali je tačno se zna ono što se kaže, ko kosi, ko vodu nosi. Sigurno. Znači, to mislim da tebi odgovara u ovom momentu. To je sigurno jedan od razloga što se ja vratio, gde za 20 godina vama i treba taj rad, jer samo tako možete napredujete. Ja sam morao svoju igru da dovedem na veći nivo i da popravim te neke stvari, i to možeš najbolje sa tih 4, 5, 6 sati dnevno koje mi provodimo u sali ove godine. I to je, znači, počeli smo krajem jula otprilike. Da, ranije od ostalih, u skladu sa potrebama vašeg tima. Da, i mi takođe imamo salu koja nam je na raspolaganju ceo dan, i to je, znači, rad do besvesti, bukvalno ujutru uvek teretana i puno individualnog rada, puno ponavljanja, šut i sve ostalo, i onda uveče onako dobri timski treninzi koji za ovaj uzrast su neophodni, ja mislim. Neću ocenjivati šta je bolje, ali mislim da je sigurno, bar našoj deci ovde, to je jako potrebno. A reci mi, pošto do sada onako ima sigurno ljudi koji znaju, ali da ponovimo to, ti si praktično bio bez izuzetka član tih mlađih selekcija i odazivao se uvek nastupima. I dominirao, rekao bih. To se ne postavlja pitanje. Pa nije da se ne postavlja, mislim, u pripremi za ovaj razgovor. Znaš što, koju sam utakmicu ponovo pogledao, recimo, kada je Latvija to bilo, finala, neko 2018. Da. Kad si bio s Bućom, ja mislim, to bilo pre 2-3 godine. Mislim, što vidi ga ovaj. Da. Posebno što se to nije očekivalo, ali dobro, to je neka druga priča, ali sad je, ti si seniorski reprezentativac Srbije. I okej, sigurno nemaš dovoljno iskustva da nešto kažeš više, kao što si rekao o Gonzagi i Omegi, ali eto, ti prvi nazovi utisci, ne mogu se nazvati im prvim, ali očigledno ti je prijalo, mislim, ove dve utakmice, Gruzija i Švajcarska, bilo je vrlo solidno za početak.
Pa iskreno da budem, ne sjećam se da neko imao ono bolje debije, možda ono Bodiroga tamo 94. 5. onako je počeo igrati za reprezentaciju. Inače ovo što ne pamti, ali ne. Da, pa da. Ali generalno ne sjećam se da je neko ko je prvi put igrao za seniorsku reprezentaciju da je imao tako dobre brojke. Da. Da, pa na kraju ispade da mi je prijelo, ali ja stvarno nisam znao šta da očekujem ulazeći u taj neki mini ciklus sa reprezentacijom, gde smo imali nedelju dana od prilike koliko već tih treninga i upoznavanja. Vi nemate šta sa tu da radite tih ne znam ja koliko dana. Vi se pripremate taktički, najviše se trudite da upoznajete i trenere i saigrače, jer ja nisam sarađivao ni sa jednom osobom bukvalno koja je bila prisutna i jednostavno sam se trudio da ono, da ne zaznem nešto u početku, ali kasnije kad sam video da to nije ništa, ne znam, strašno i nije sad to neki preveliki korak, jednostavno treneri su mi rekli šta očekuju od mene i ja sam pokušao da prenesem tu dobru sezonu na tu igru reprezentaciji. Na kraju sam uspeo, ali stvarno nisam imao pojma šta da očekujem, s obzirom da je to ipak prvi tim reprezentacija, ono. U tom momentu najbolje što ima? Pa, sigurno. Da. E, ajde reci nam sad onako što se kaže s tvoje glave, ono momka koji je na početku seniorske karijere. Ljudi često ne znaju na što tačno misle treneri, igrači ili ljudi koji pričaju o košarci kada kažu učimo da igramo jedni s drugim. Ajde ti to nama objasni, približi nam ovaj svojim rečima. Znaš, pošto često kažu, ma daj bre, šta je to? To su, znaš, ono kao, prosto prelaće, vidi, ja, meni je potpuno jasno, ali bih volao ti da kažeš tvoje neko mišljenje. Da, pa to je otprilike, mislim, jednostavno moraš da probaš da, ne znam, shvatiš i da upoznaš bukvalno kako dišu tvoji saigrači. Znači, to je od svih ti detalja, jednostavno učiš kakav je neko igrač da bi znao šta da očekuješ, pogotovo sad kao visoki igrač, bekove, da znaš šta su im prednosti, šta su im mane, kada možeš da očekuješ loptu od njih, kada moraš, ne znam, jednostavno da bi mogao uopšte da igraš sad, ne znam, igraš prvi put sa nekim sa kim nikad nisi igrao i on radi jedno, ti radiš drugo, znači ne podudarate se uopšte, moraš da upoznaš sa igrača da bi jednostavno mogli da budete na terenu u isto vreme, tu nema... Da. Znaš šta mi je uvijek zanimljivo, onako da objasniš nekome koje voli košarku, znaš sad da mu objašnjaš ti šta je tačno tajming ili ti pravovremenost. Ne. Ali prvo reći da ubacim to uopšte. Da, ali to je ono, to mi je uvijek bilo zanimljivo, znaš, pa kako šta, pa rekao, dobro, čekaj sad, ajde polako. I onda im pokušaš da prosto o nečem o čemu možda znaš malo više od njih, da je pokušao da im približiš. Filipe, kakve vrste, pominjao si sad neke igrače i tako dalje, kakve vrste lidera voliš i kakav bi ti lider u nastavku svoje karijere volao da budeš? Koja vrsta? Pa volim one glasne, one što se čuje. Vocal leaders. Da, sigurno. Ja iskreno nisam neki lider u tom fazonu, još uvek, što ne znači da možda neću biti, ali da, mislim jednostavno volim da osetim non stop, volim tog nekog ko znam da će biti tu da ti kaže i tebi i bilo kome da kada nešto ne valja da te postavi na pravo mesto jednostavno. I ja mislim da mi neko takav treba da bi... Da pomogne da te povede, jel? Pa da, i da bi mogo se fokusiram na neke druge stvari, jer postoje takvi tipovi igrača koji jednostavno to ide uz njih, nekako to rade prirodno. Da, naravno. A da si GM nekog tima, kakve bi ti igrače regrutovao za svoju ekipu? Kakav je profil? Ili ti u prevodu, s kakvim ljudima voliš da se okružiš? Da, pa... Bi voleo da se okružiš ili da staviš u svoj tim, eto. Pa onako, normalno. Recimo, ko na All-Staru ovo LeBron i Giannis tim, evo da... da imaš priliku da biraš. Pa nekako, mislim, dobro, sad kad bi sastavio tim, sigurno bi imao dva ta neka lidera, jednog visokog, jednog niskog, koji su onako ti neki superstarovi i onako ostalo uklapaš prema njima, otprilike. Mislim da treba da se zna u svakoj ekipi ko, kao što je Gile rekao, ko si, ako ovo donosiš, zato što sad ako ti imaš 10 igrača, pa svako hoće nešto, a niko ne zna šta u stvari može i hoće,
jednostavno mora da se postave stvari od početka i sigurno da većina moraju da budu i coachable i da budu jednostavno normalni van terena da bi prihvatali sve te neke stvari. E, a to je ono, znaš, ovaj, to je ono što ljudi stalno pričaju, znaš, hemija u timu i sad znaš, imaš hemiju van terena, imaš hemiju na terenu, naravno. Ovaj, ima slučajeva i da kada nema hemije van terena, timovi na terenu funkcionišu. Ali najčešće se vezuju za vrhunske kvalitetne igrače sa razumevanjem takozvanih ovaj takmičarskih procesa i onoga što treba se uradi da se pobedi. Međutim, ovaj mene nešto drugo zanima. A vezano za ovo što je Srđan rekao, vezano za GM, ako možeš izabereš jednu karakternu osobinu igrača, za čime bi ti tragao kao GM? Razumeš? Ono kao recimo sad tebe kad analiziraju, znaš, ja verujem da svašta nešto pričaju, mene fascinira tvoje strpljenje i staloženost. Razumeš, čak i kad ne igraš dobro. Sad recimo, šta bi ti gledao kod drugih igrača? Šta bi tražio? Znaš, ja recimo volim da imam ljude koji su ambiciozni. Mislim da je to isto možda reč koja vezuje sve ono što si pričao. Sad ste joj kažem da jednostavno da žele da napreduju, da žele više, da žele da pobeđuju, da su, pa jeste ambicioni, da jednostavno da se ne zadovoljavaju nekim tako manjim stvarima, da uvijek žele više, jer samo tako mislim da može da i da naprave nešto. Pa mislim, pošto ti definitivno ne ulaziš u grupu onih takozvanih happy players, koji su kontra od ovoga što si ovaj rekao. Da, i jednostavno mislim da nije ni zdravo toliko da se igrači zadovoljavaju, pogotovo sa, ne znam, 18, 19, 20 godina, mislim. Da. To je. Ali kapiram da si sa time sreo. Pa kako ne, mislim, ima ih svugde, pa je pa, naravno, i klasa i tamo pogotovo, gde to je, mislim, jedan drugi svet, gde ti u toj srednjoj školi već imaš neke rang liste gde te ubacuju, ne znam, nisi ni 17-18 godina napunio, već te prognoziraju da budeš... E, to se krvo. Ili tako nešto, i ja jednostavno kad sam došao tamo rekao, kako ti možeš da vidiš da će ovo sa 16 godina da bude za... Ne, jake su to, za jake priče. Meni je to bilo fascinantno i bukvalno imaš igrače koje se izgube u tome svemu i mislim, nije čudo, sam mislim da to ponekad bude i ono, više lošije nego što donosi dobro igrač. Da, ali ih niko ne pita, ja, šta si pričao ono pre 5 godina? To je mnogo zanimljivo. To je najjače. Ja, znaš kako to zovem, to ti je predstavlja za reket. Onda, znaš, prvo napraviš kao neku, ovaj, napraviš neku pripremu da možeš da kao pričaš nešto više o nekom ili kao šatra ga izguraš, znaš, ja volim tu reč, kao izgurati ga. I onda kao posle, ovaj, kao, pa dvosmerne ulice, pomozi ti mene, ja ću tebe, mislim, budalaština, ali dobro, to je isto profilni sport i to je deo, ti to vrlo dobro znaš. A reci mi, ovaj, kako kreiraš svoje ciljeve? Pošto očigledno iz ove priče mislim da svako može zaključiti da si ono, čvrsto stojiš na zemlji i sigurno imaš svoje ciljeve, neke bliže, neki su dalje, životni, nije bitno. Kako ih kreiraš, odnosno, šta me više zanima, još, kako donosiš te neke velike odluke? Ko su ljudi s kojima pričaš, koje čuješ, da li razmišljaš o tome dugo, da li pratiš instinkt, da li analiziraš? To je vezano za ono golubovi i vrapci sa početka. To je ta koverta. Pa sigurno da analiziram što više i pogotovo ovako za jako malo godine sam donosio par nekih onako jako bitnih odluka. Vrlo veliki. Da, i jednostavno, pa imam ljude oko sebe, svoju porodicu, pogotovo otac, majka i brat pogotovo, gde mi jednostavno pokušamo prikupimo što više informacija sa svih strana. Ali... Izvini što ću te prekinuti, sad moram malo da zakuvam. Rekao si otac, majka, brat, kojim redosledom? Moram malo da zakuvam. Pa ti posle porodice objašnjava. Da, se to, nema šta, mislim, pogotovo kočarkaške stvari, mama je tu onako podrška, ali što se tiče tih tehničkih stvari, otac i brat su ispred, ali ona to zna i ona je ispred njih za neke druge stvari. Tako. Šalim se, ne ovoj. Ali dobro si pomirio je. Vidi, ovo je uradio i Goranu Dragiću, tako da znaš. Nisam, bre, pusti šta priča. Ovo je što je osirano. Ovaj, izvini, prekinuo se te. Ovaj, znači, generalno,
sa njima se, ovaj, apropo tih velikih odluka, ajde evo ja ću da kažem tvoje ime, ti mi reci ako se, mislim, ova tvoja odluka da napustiš Gonzagu posle sezone koja je bila, složit ćeš se, bila odlična. Da, mislim, šta znači odlična? Bila je mnogo bolja nego prva, aj tako. Da, mislim da. S te strane, znači počinješ da se uspostavljaš kao neko ko je vrlo važan u tom timu. Ti donosiš odluku da hoćeš bolje, hoćeš drugačije i dolaziš u sistem, vraćaš se kući. I to je za mene velika odluka. Ne znam da li za tebe. To, na to sam mislio kad sam rekao velike odluke. Jeste. Pa uopšte odluka da odeš za Ameriku u godinama u kojima si otišao. Znaš? Ne, jasno. I, mislim, to je trajalo mesecima, pogotovo što je to bilo vreme korone. Nisam ništa radio i svaki dan sam nekako ono, bio glavu da li je bolje, da li nije bolje, na kraju ispade, mislim da bolje nije moglo, ali ne možeš ti to da znaš u tom trenutku, ali... Pa, ništa nije risk free. Jednostavno, sad, ta moja ekipa Gonzaga je dogurala je do finala NCAA i... Eto, i njih si unapredio. Drew Timmy je slavio odlazak, jel? Ako nije. Mislim, otko znam, možda bio svoj, da sam ostao, mislim, to ne možeš da znaš, ali mislim naravno. Naravno, stavio sam sebe na prvo mesto i mislim da se to isplatilo, tako da nema tu šta. Da, mislim, složit ćeš se opet s nama, ono, MVP u prvoj sezoni u profesionalnoj košarci. Kad kažem profesionalna košarka, pričali smo o tome, NCAA je isto na neki način profesionalna, ali ovo je nešto drugo, jer ti praktično cele sezone igraš sa ljudima, velika većina njih, da ne kažem 9 od 10, igrača protiv kojih se igraju imaju više iskustva. Iskustva i stariji su. Prosto su prošli, imaju više, igrali su tome i sad, ono, ti si čovjek sa strane, međutim, ispostavio se vrlo brzo uklopio i vrlo brzo si našao prostor da, koji ti na kraju doveo do te MVP titule. I složit ćeš se, to je uspeh. Mene samo zanima, kako hendluješ uspeh? Pa bi te posle toga pitao kako hendluješ neuspeh? Pošto definitivno ovaj, nije to za sve. Znaš, i jedno i drugo. Ljudi različito reaguju. Kakav je Filip Petrušev uspeh, u kakav u neuspehu? Pa sličan, ja bih rekao. Naravno, sa puno uspeha jednostavno meni istino prija taj uspeh i osjećam se komfortno, mislim da znam da ga hendlujem. Najbolje da ti ne prija, trebuješ ponosan čoveč. Pa ne, da, sve to naravno, ali mislim da mi prija i ovako da... mislim, ja nikako ne sad kao zadovoljiš se MVP si, sad ne moraš više da radiš, mislim, ne bukvalno, ali meni to prija, jednostavno dolazim na trening sa mnogo više samopouzdanja, mnogo više energije i onda čak i bolje treniraš posle toga, bolje radiš i tako od prilike kako bih handball uspeh. Ne, okej. Neuspeh? Recimo, to što si uspešan, jel pomisliš nekad da možda sve to što si uradio da bi postao uspešan, da možda i previše? Znaš ono, ljudi ponekad prestanu da rade stvari koji su ih doveli do toj pozicije. Ti si mlad, nije ti se desilo, samo pričamo o tom. Da, pa stvarno nemam pojma. Okej, ja, to je legitimno odgovor isto. Da, ja jednostavno gledam u budućnosti, non stop gledam šta bi mogao da unapredim, na čemu bi mogao da radim, da dodam, da bi jednostavno bio bolji, što je neophodno, ja mislim, da bi ispunio te neke svoje ciljeve. A što se tiče neuspeha, pa onako, ako je neki malo veći neuspeh, pogotovo nekako zatvorim se u sebe, okrenem se tim nekim stvarima koje znam da su tu, sad, da li bilo na terenu, da li bilo van terena, nebitno, znači malo se nekako zatvorim u sebe i uzem neko vreme da jednostavno radim na sebi i da se osetim opet konforno, jer onako, neuspeh samim tim donosi neki diskomfort. Da, normalno. A reci mi, znači jasno je da je stres deo i uspeh i neuspeh. Jel imaš neke svoje mehanizme kojima hendluješ stres? Alate, što bih rekao. Da, tools. Mislim, iako si mlad, ali to je vrlo bitno. Meni bi bilo vrlo drago da znam da prepoznaješ da je stres
deo i uspeha i neuspeha i da počneš ono što ranije da učiš da ga hendluješ, znaš, da počneš stičeš navike i da naučiš mehanizme koji će ti pomoći u stvari. Pitam te samo da li o tome znaš nešto, da li o tome razmišljaš? O stresu konkretno. O stresu, da, konkretno o stresu i o tome kako ga hendluješ. Pošto je sledeće pitanje kako izlaziš iz lošeg dana generalno, nevezano za košarku, zanima me kako se dižeš, razumeš? Pa imam, sad što se tiče stresa, ne znam koliko stresa uopšte imam, pošto imam neke stvari koje me stvarno ne dotiču. Znači, sad ne znam tačno primere da navedem, ali postoje neke stvari koje me uopšte ne dotiču i koje bi možda nekim ljudima bili stres, mene ono apsolutno ne pogađaju, tako da... Jel kapiraš da je i to skill, da ne skill, kažem da. Vrlin? Pa sad... Ne, stvarno ne znam. O da. Ali stvarno imam te neke stvari koje su mi bitne i sad ovo ostalo što se mene tiče može i da bude, ne znam ja šta, ali stvarno imam te neke stvari na koje se fokusiram i to. Ono, znam svoj put i nema veze. Što bih volao da imam taj skill. Ne, majke, vidjet ćeš kad malo, ono, kada još prođe vremena u tvom životu, skapirat ćeš koliko ljudi u stvari to nema. Znaš, ne, vidjet ćeš koliko ljudi to nema. Majke. Mislim da to kod mene počelo, jer sam ja sa 14 otišao od kuće sam, bukvalno. Gde... To zapiši tamo pod velike odluke. Pa, također, da. Pa, tako je. Sigurno, mi smo otišli u Španiju sam, ono, bukvalno da... već postanem onako poluprofesionalac sa 14 godina, tako da mislim da jednostavno mozak se navikne na to i ubaci se u taj neki režim da moraš da praviš razliku između, ne znam, bitnih i nebitnih stvari. Aj, reci nam nešto, ono, šta radiš kada imaš loš dan? Ima loših dana, uvijek ima loših dana. Ne pričam o košarci. Da. Šta radiš tada? Kako pokušavaš da prođeš kroz to? Mhm. Pa, kao što sam rekao, ono, treba mi neko vreme da iskuliram, da povučem se u sebe, onako zatvorim se, ne pričam mnogo ni sa kim, okružen sam sa par ljudi koji mi prijaju i to je to, uopšte, ne, znači, ne idem nigde, ne izlaze, znači, iz kuće, bukvalno, da zatvorim se neki određeni period i onda posle, polako. Pa dobro, to je okej, sad, ja? Da. Mislim, to je tako. Ne želiš da vidiš mene posle izgubljene utakmice. Od prilike, da. Vidi, primer koji sigurno ti se desi u karijeri već i imaćeš toga dosta. Kako se osjećaš kada odigraš odličnu utakmicu? Ti, znači tvoj individualni performans bi bio odličan, međutim tvoj tim izgubi. Kako se osjećaš tada? I posle ćemo da uporedimo to sa kako se osjećaš kada ne odigraš na svom nivou, ali tim pobedi, ono što se kaže bez tebe, po znacima navode. Ja možeš nešto da kažeš o tom? Da, pa onako ja onako posmatram to iz dva ugla nekako sad što se tiče sebe, onako ja iskreno budem zadovoljan utakmicom svojom. Ako znam da sam uradio otprilike sve otprilike sve što sam mogao, ali svaki put kad izgubim onako mozgam da li sam mogao ovo ovako, da li sam mogao ovo bolje, da li sam mogao da kažem nešto nekom drugom, da se nešto desi drugačije i uvek imam ta pitanja onako po glavi ti se motaju, posle par dana to prođe, ali onako preispitujem sebe, budem možda zadovoljan ako sam dobro odigrao, sad neću kažem nezadovoljan sam, dao sam ne znam 20 nešto poena, izgubili smo. Zadovoljan sam možda svojom partijom, ali onako uvek dvoumim se da li je moglo ovako, da li je moglo onako, šta znači, sam mogao više da uradim. Generalno ta emocija je vezana za timski uspeh i dalje preovladava na tom pozitivnom koju donosi, čiji je izvor ta dobra igra. Ali i dalje ti je vrlo bitno šta tim uradi, po znacima navoda. Ne može da bude to ako jednostavno... Prosto tražiš i jedno i drugo. Pa da. A recimo, ako ne odigraš dobro, a tim pobedi, kako bi poredio te dve emocije? Pa drugačije, dosta. Da, sigurno. Drugačije, baš, jer ti ako ne odigraš dobro, znaš jednostavno na čemu treba da radiš, znači fokusiraš se na sebe da odigraš bolje, a
opet si zadovoljan ovom stranom, da je tim onako, bude ti lakše, ja mislim, malo sigurno, bravo. Sa jedne strane, ali opet znaš na što treba se fokusirati, znači na sebe i onako, bude ti lakše, jednostavno znaš na čemu si. Da. Reci mi, veruješ u rituale? Imaš neke svoje rituale, ono, znaš, pre utakmice, na dan utakmice, znaš one fore, kao... Realen, ono ne, i to. Ne, ne, da. I, mislim, neki ljudi zovu to rituale, neki zovu sueverje, neki zovu, nemam pojma, prizivanje sreće, pošto... Pa nemam... Sad, kako bi ti rekao... Ne, imam par tih nekih stvari koje... Onako, znam otprilike kojim redom ide... od kada uđem u halu, pa prilike neko vreme koje izlazim na teren, imam te neki redosled, nije uvek isti, ali otprilike ne volim da onako kad se završava zagrevanje, promašim jedno. Promašim jedan šut. Ako može da bude zadnji pre nego što je na klupu, pa onda ulazim u igru. Ne znam zašto, ali ne volim da mnogo ubacujem na zagrevanje. Otprilike. Sad ćeš se možda začuditi, ja sam tu čuo dobrog broja igrača, znaš. Prilično isto stvar. Tako zove, kontrolisano ću promašiti. Da znaš samo, eto, da nije preterano čisto. Preterano ono, čudno. E, ko ti je najteži protivnik bio do sadašnjem toku karijere s kojim si se susreo? Aha. Jesmo se čuli ili... Nisam čuo, prekinuo sam. Ko ti je najteži protivnik bio onako u dosadašnjem toku svoje karijere? Nebitno na kom nivou. Mm-hmm. Da, pa to je sigurno bilo ove godine. Sad gledajući svoju poziciju, sigurno mi je dosta teško bilo da igram protiv tip Mornara. Onako... Nismo čuli, pošto je prekinulo. Koga si rekao? Rekao sam tip igrača otprilike kao Mozli ili kao Taylor Smith. Taylor Smith, aha, ovi atlete, ove... Malo undersize, ali čvrsti, jaki, eksplozivni, nisko težište, onako... Moraš da znaš, nije isto kad igraš protiv njih i kad igraš protiv, ne znam, igrača sličnije, meni onako višim, pa možda malo drugačijim jednostavno. Nezgodni su dosta kada te čuvaju, moraš da... onako malo brže igraš i ne smeš da onako uvodete u greške ponekad svojim onako svojom fizikom i svojim telom onako izbacate malo iz ritma. Da, koji si navikao. I naravno onako ja da čuvam pa Darko Planić je onako dosta snažan, dosta čvrst tu dole. Teško je baš izboriti se s njim. I naravno ima dosta dobrih bekova koje, kada ih preuzmeš gore, Perry, Lloyd... Da, to sam baš teo te pitam, ko ti je onako tih... Ozbiljan kvalitet imaju, jednostavno, teško ih je stvarno... Pokušavaš jednostavno da ih nateraš u što teži šut sad ti da ih izblokiraš, da tako nešto jako teško. E, recimo, izvini, slučaj, samo malo kratko. A recimo ovaj iskusni, ono, frajeri, kao što je Shermadini, igrao si protiv njega u reprezentaciji. Da. Kako je to bilo? Pošto je stvarno velika razlika u iskustvu između mene i tebe. Jest, i on stvarno zna da igra, sad raduje. Da, zna da igra. Bio da, ne, ne, ali bilo je ovaj moment kada si ga i, ono, i ti čuvao. Jeste, zanimu, prodam, čistu... prodam je ono jednu fintu, onako baš. Posla. jeste. Ali, generalno, mislim da mi je opet teže da igram protiv ovih što sam nabrojao. Mhm. Uh-huh. Onako bržih i jačih. Malo bržih, kompaktnijih ili vrlo snažnih, jel? Pa tako, ta neka kombinacija svega toga. Da, jasno. A kaži mi, pominjali smo te neke stvari koje si ti nadogradio, pre svega šut za 3 poena i sad kad si pomenuo taj switch na bekovima, je li to jedan od segmenta koji zapravo danas se mnogo više traži, je li to bilo neki segment na kom si možda i ponajviše radio uz ovaj range koji si proširio u napadu? I morat će da radim, da, to je on znaje. Morat će da radim, da. Ne znam, sad naravno sigurno sam više radio na tom šutu, na toj igri na perimetru, ali... Pa sigurno na treningu imam, mislim, princip naš je da sve to pri kraju napada je preuzimanje, nebitno s kim. Uh-huh. Tako da sigurno na treningu dosta toga radimo i pogotovo sad u ovom periodu.
dosta toga vežbamo i ubacujemo tako neke nove stvari, ali to je na svim nivoima, ja mislim, u današnjoj košarci, ako imaš to... To je must have. To, stvarno... to je bez dileme, bez dileme. Svako da to uvek može i mora bolje, ja mislim. Recimo, to nije bio slučaj na Gonzagi? Ne, da. Jako... Znači, generalno to je nešto novo. Zato sam te i pitao, da. Znači, mislim, generalno za tebe je to, po znacima navoda, nešto novo i nešto što sigurno s vremenom će biti još bolje. Mislim, tu nema dileme, jel tako? Što više bude ovaj, to ponavljaju, radio na tome, sigurno će dovesti do poboljšanja. Da, kao i ove druge stvari, jednostavno, što ih više radiš, pogotovo u igri. Mislim, sad kao primjer, ja na toj Gonzagi nisam bio, ne znam, preterano drugačiji igrač, jednostavno sam imao sam preterano drugačiju ulogu. Ulogu, da. Da, imao si ulogu drugačije, drugačije slobode, mislim, realno. Tako je, da, ne znam kako to šta, ja sam bio zakucan malo dole za reket, ali sad jednostavno što veću slobodu imaš, sve ti nekako dolazi i neke nove stvari i jednostavno i sad možeš ti da treniraš svaki dan nešto, ako ti to u igri, na treningu u igri ne koristiš, to nije toliko realno, ja mislim, tako da... E, reci mi, te pitam nešto, ne moraš da odgovoriš, naravno. Možda uložiš veto. Ne, da, veto. Ne, naravno, znaš što, pošto meni lično to malo smeta, pa baš me zanima šta ti misliš o tome. Mislim da nije previše fair da te danas u tvojim godinama i s tvojim iskustvom porede sa Jokićem toliko. Znaš, mislim da stvara stvarno jedan nepotrebni pritisak na tebe. E, a to je ono jedna od ovih stvari što, mislim... Što ga ne dotiču. Ne zanima te. Pa, ne, okej, okay, ali složit ćeš se donekle. Da, stvarno je, ali je nepotrebno, Filipe, mislim da je nepotrebno. Slažem se, pa ne, mislim, ko danas, za koga može se kaže će bude koji otići. Ne, ali suludo je koliko ljudi onako vrlo lako prihvatiti, pa to je samo ono kao u petorci NBA, to je samo top 3 kandidata ili prvi kandidat za MVP, to je samo, čekaj bre malo, šta drugo da radi, bude najbolji na Marsu, mislim. E, sad ima ovaj mali 20-21 godinu, pa ti mora da budeš kon, ako ne budeš nisi ništa, je. Znaš ono, piši kući. Sigurno slažem s tom, ali opet to je jedna od ovih stvari koja, mislim, ja znam... Ne, okej, okay, nego ćeš to čuti, onako, pa čisto da vidim šta ti misliš o tome, nemoj se ljuti, stvarno nisam, nego ono, to mi je ono, neverovatno, ovi Srđanovi, ovi novinari, ovi mediji, znaš, oni što vole to da pitaju, to je... Nisam zastavi za mene, sigurno, da budem MVP. Da, reci mi... Eto šta čovjek dobije kad je pošten i kad kaže, mogao sam da ćutim i da kažem ono što... Jeste, jurili smo ga 6 meseci, je dođe ovde, dečko dobio poziv, zahvalio se i došao, aj ćutim, ne mislim, ome nerviraš. E, dok si bio u Americi, si živao sam? Da. Kuvaš li ti, rođeče? Kako? Ili kuvaš ti? Ne. Pa znao sam, pošto Srđa je pričao kako stalno kuvaš, kažem, ogroman je raskorak između onoga što jedeš i onoga što kuvaš, kažem, ne kuva ništa čovjek. Ne, ništa, ne, niti, mislim, podijemo, što računa. To je fora u Americi, ja pitam šta znaš da kuvaš, pa kaže, pa kao mac and cheese, ono nešto pobiješ onako, otvoriš, sipaš vodu i staviš uvijek odrasno. Da, da, to mi uvijek najjače, i ono kao zamrznuto, odmrzni i stavi u rernu, i to je to. Da, on kuva, kao da, ja rekao, ne, kuvam ovo jaja, viršle, stavim senf. Ozbiljno, zna, i da spremi, i da skuva, tako da, poveo bi njega sigurno, ako bi... Koga, izvini, nismo čuli. A rekao, moj mlađi brat. Aha. Morat ćemo opet, vratim iz nekog razloga, te nismo čuli. Nije fora, nije prank. Samo smo čuli da si rekao za mlađeg brata, jel? Ne, piše da je unstable connection. E, me sad čuješ? Da. Da. Rekao, moj mlađi brat zna da i da spremi, i da skuva, i zanima ga to, i baš onako i mene iznenađuje svaki dan, tako da njega bi poveo. Vidi da ti kaže nema šta ga vodiš, on ide. vidi, Matori, ideš u NBA, idem i ja. Deo podrške, naravno. E, slušaj, sad ovo je ono pitanje, opet, nemam, kako hoćeš. Šta kradeš u drugih? A šta nikome ne daš?
Znaš, malo je onako triki, ali baš me zanima. Znaš, šta pokušavaš da ukradeš od drugih ljudi? Pre svega u sportu. Da, aha. Šta, košarkaški nešto, a? Da, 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 da. Košarkaški ili iz nekog drugog sporta, neko ko vidiš nešto, način ponašanja, način hendlovanja neke situacije. Znaš, da, koliko učiš, poznacim navoda, mimo treninga? Znaš, znači ne ono što je kontrolisano, što radiš sa ekipom, sa trenerom, nego koliko ovo ostalo, ovaj deo, da, ovaj, utiče na tebe i pomože ti da budeš bolji. Da, pa iskreno kradem sve što vidim i što mislim da je... Osnovno što mislim da bi ja mogao da iskoristim sve što... Mislim, lako prihvatam stvari koje su dobre. A, šta nikom ne daš? Šta nikom ne dam, pa... Uvek možda kažeš no comment. Stavi veto, je. Ne znam šta im ne dam, mislim, ovo ja ko će mogu da uzmem, otko znam. E, ovo ti je najbolje odgovor na ovo pitanje, ono naš koji u NBA-u, kao ono, next question. Najkulturniji odgovor da preskočiš pitanje. Ili ne kažeš ništa, ko vezruk. Da, samo pogledaš da. U redu je sledeći. Ili kako ono Rashid, ono, both teams play hard. Da, to mu je najbolje. To, i šta god da ga pita, on kaže, ono, both teams play hard. A dobro, ima. E, ali imaš te one već unapred naučene rečenice koje ponavljaš? Pa da, pa mislim da kad sam došao u Megu, pogotovo, sad svi hoće, ne znam, neki intervju ili nešto i ti mislim ti. Daš prvi, drugi, treći, već ponoviš sve što si rekao i to je to otprilike. Ali priznaj da smo te mi sad iznenadili malo, znači... Ne, ovako pitanje stvarno nisam... Ovo smo te spremili za ove intervjue sa ovim front office-ima. Da, da, izvini, prekinu se opet, naravno. Reci. Ne, šta si hteo da kažeš, završi slobodno. Pa ne, ovo, to su ta pitanja koje mene vole, onako... Čudnovata. Da. E, slušaj, ja ovo moram te pitam, pošto pitam sve. Ovde ima od nas trojica, ovde smo ja, Srđan i Roko, on je naš logističar ovde. Upravlja. E, od ove tri osobe, dve osobe vrlo prave veliku razliku između Marvela i DC-a. Jedna osoba je prosto po tom pitanju... Jednu osobu ne dotiče to. To je taj gospodin. Jel možeš ti da mi kažeš, Marvel ili DC? Šta ti je draže? Marvel ili DC? Šta ti je draže? Opet možeš da kažeš, pa ne gledam to. Ne pratim. Ne čitam stripove, ne gledam filmove. Ne pratim. Mislim, Marvel sigurno. Kad bi morao da biram, ali... Slabo čitam, iskreno, gledam filmova dosta, ali ne tog tipa uopšte. Aha. Pa dobro, to je... Dobro, znači, kako smo sad, rezultat je Petrušev, Pokuševski, Radojević. Pa da, vre. 3-0 protiv Džikića i Roka. Vidi ti kažem, je. Radojević fiksira rezultate, bre, to mislim. Da. Sram te bilo, odmah da ti kažem. Ajde, onda hoćemo za kraj da ga pitamo standardno pitanje kada su super moći u pitanju. To smo pitali sve naše goste, da vidi, imaš... Pitali smo Blata i Mesinu, pa ako možeš ti da... Jedino Larry Browna nismo pitali, to bi bilo previše. Da. Šta su oni rekli? E pa pogledaj podcast. Ne, vidi ću tato, on gleda podcast. Ozbiljno? Da. Znači, čao, zavljamo se. Super moći. Da. Pa evo, ako već hoćeš da ti sublimiram najviše njih, ja mislim rekao da bi volilo da možda leti. Ili da se ono... Ma jok, ja bi... Teleport je ozbiljna. Da. Vrlo ozbiljna, majster. Ali kad bi ono, da budeš nevidljiv, kad ti hoćeš, a ti nećeš, ono upališ. To mi je... Moj čovjek, to sam i ja rekao isto. To mi je, ono... Srđan, treba se ženi, znaš, zato je nevidljivost neverovatan kvalitet koji traži, znaš. Samo da ti pojasnim njegove motive, tvoje ne znam i nećemo te sad pitati. Ali dobro, to je, teleporting je skroz u redu. No, da. Ali teleporting sa stvarima, ako uhvatiš stvari, ono, idete i ti, i stvari, i sve. Gde bi zapalio sad ovog momenta, a da se vratiš do treninga?
Ne možeš da kažeš na kafu? Po Vegas malo da prošetam i da se vratim. Jesi bio? Da, dva puta, ali kad sam imao manje od 21 godinu, to je kod... Znači nisi mogao da uživaš u voću ovaj, koje Vegas nudi. Da, da, da. to je bilo kod tuširanje s kabanicom. Evo ga ovaj. Da. Evo ga ovaj pisac. Ovaj, Filipe, mi bi svašta nešto da te pitam, ali poštujemo i tvoje vreme. Ovaj, ja se nadam da te nismo puno izmučili. Pa niste, malo sam. Divan si, Đuro. Ovaj... Srđane, evo ćeš ti da se oprostiš od našeg gosta. Upoželiš sve najbolje, bude zdravo. Da, to prvo da budeš zdravo. To prvo, ovo ostalo što se tiče drugih stvari, ne brinemo za tebe. Nadamo se da će ovaj KLS završnica biti uspešna i za tebe i za tim i želimo ti da sledeći put kada budeš gostao u našem podcastu da to bude kao visoko rangiran ili visoko draftovani NBA igrač. Ne, čisto znaš ovaj, da ti najmamo cima ćemo te čim potpišeš tamo, tako da ono ti uvek možeš kažeš ne? Uvijek da se skudiram. Divan si, Đura. Hvala stvarno. Eto i to je to, sve najbolje. Takođe. Uuuu!